Višemesečni celodnevni rad porodice Zdravković sada je pod znakom pitanja. Nepoznata osoba ili osobe su preko noći posekle najlone na tri velika plastenika u kojima je zasađen paradajz, krastavac, tikvice i plavi patlidžan. Šteta je ogromna. Zasad je već trebalo da bude u fazi cvetanja. Ništa im nije preostalo nego da obnove plastenike, izlepe najlone i nastave gde su stali. Sve što smo imali, sve smo ovde uložili. Znači, do zadnjeg dinara. Celu prošlogodišnju ušteđevinu. Znači, nikakav luksuz osim hrane i dažbine za državu. Nikakav. 3 godine jednu maramicu nisam uspela da kupim. Da bi sve to vratila u normalu. Ja od ovoga decu čuvam. Ja od ovoga decu školujem. Na ovakav način, koliko sam ja stresova preživela sada, ja ne mogu deci da kažem, nastavite ovo da radite. Ni jednog trenutka. Idite gde znate, samo ovde ne. Slučaj još nisu prijavili policiji, ali planiraju da to urade. Materijalna šteta je ogromna, za plastenike između 2.000 i 3.000 evra, plus šteta zbog kašnjenja roda. Ja se u životu nisam nikad žalila. Nikad sam počela od minus da živim. Na inflaciji, znači 90-ih, 91. Nikad se u životu nisam požalila, nikad nisam bila razočarana. Uvijek sam bila optimista. Sada mi se vrišti kad sam postigla nešto, kad mogu da živim, ispada da ne mogu. Jer nema ko da vas zaštiti. Uzgajanjem povrća Zdravkovići se bave već 25 godina i trenutno imaju 7 plastenika. Za porodicu Zdravković ovaj posao je sve. Kažu da upravo od gajenja povrća izdržavaju svoju četvoročlanu porodicu i da im je to jedini izvor prihoda. Ovo nije prvi put da se na plastenicima porodice Zdravković nanosi šteta i pre 2 godine neko iz čiste obesti posekao najlone, povadio metalnu konstrukciju, čak ukrao i ručna kolica.